Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Bik za nedelju od 15. do 21. juna. Bikovi, generalno otvaranje u formi keltskog krsta ovog puta, ali imat ćemo tarot karte, orakl karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa moći ćete da pitate vaša pitanja iz ovog orakla, da dobijete odgovore da, ne ili možda na 3 vaša pitanja. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Bik ili ako imate mesec u Biku. I ajmo da vidimo sad šta se tu dešava. Dvojka mačeva, pred nekom ste odlukom, ali ne znate šta da odlučite, ovde želja vas vuče napred i kao da energija karte kaže poslušajte vaše želje, poslušajte vašu strast. Meni ovde izgleda bikovi, ali vi ovde sa trojkom novčića zapravo želite neki skladan odnos ovde ili želite da radite na sebi, želite neku stabilnost. Ne, ova trojka novčića mi ovde potpuno štrči. Jel? Šta može da se desi ovde? Kako meni izgleda? Može da se desi da imate neku osobu koja vam se dopada, sa kojom poslovno sarađujete i niste sigurni da li da pojavila se strast, da li da uđete u nešto ili da zadržite poslovni odnos. Evo, to mi najlogičnije zvuči s ovim kartama, jer ovu trojku novčića ne mogu nikako da uklopim u ove dve karte. Znači, kao da ne znate na koju ćete stranu, neko je tu, strast je tu, hemija je tu, ali to je neka situacija kolegijalnog odnosa, saradnje ili neki poslovni saradnik i sad ne znate šta ćete. Imamo ovde as novčića, imamo sedmicu štapova, postavili ste vi tu gard, imam osjećaj da ste postavili gard, ali ta strast ne prolazi. To je ovde i sad vi ne znate šta biste, a isto tako bikovi, vi ste završili neku priču, ali niste u potpunosti otišli od te priče. Jel? I tu isto kao da se lomite, imam osjećaj kao da imate neka nedovršena posla ove nedelje i to nije samo jedna situacija, kao da samo tako sedite i neodlučni i kao da čekate da se stvari reše same od sebe, a zapravo vi treba da donesete odluku. Vitez pehara ovde, treba da se krene napred ka ljubavi. Eto, to je rešenje. Znači, ne možete da sedite u mestu i da čekate da se sve samo reši. Ovde ako dođe ponuda ljubavi, verovatno je treba prihvatiti. Neko vam, ili vi treba da krenete sa ponudom ljubavi ka ovoj osobi koju želite, ili će ova osoba doći ka vama, ali svakako dvojka mačeva, vitez pehara, vreme je da se otvorite, da spustite vaš gard i da otvorite srce za ljubav i da krenete napred u svom životu. Ajmo da vidimo ovde. Znači, vitez pehara, bikovi, poziva na akciju. Imamo šesticu štapova. Vi ste ovde vrlo, kako bih rekla, vrlo ste privlačni, možete imati puno udvarača, vrlo ste harizmatični, ali i svesni ste da sad imate neku poziciju koju ne želite da izgubite i malo se držite kao da nećete da vam padne kruna s glave ili ti ovaj venac. Imamo devetku štapova. Ovo mi je opet neka zatvorenost. Četvorka štapova i neko je ovde užasno zatvoren. Ili vi ili ova neka osoba. Kralj mačev. Kakve su ovo karte, bikovi? Imam li ja neku veliku arkanu? Ovde nemam. Dobro. Ovo, bez ovih velikih arkana nije nikakav bitan događaj u vašem životu. Tako da tu mi je sad lakše. Imate priliku za nov početak, ali vi ste podigli ograde oko srca, ovde ste, ego radi, nećete da, kako da kažem, mislim da niste u stanju da napravite prvi korak, a želite da se stvari dogode. U stvari ne znam da li želite, jer vi da se pitate ovde trojka novčića, kralj mačeva, možda vi ne želite da neki odnos ode u pravcu ljubavi. Možda vi to i ne želite, zato i sedite i ne radite ništa. Potpuno mi nije jasno
zašto, šta radite i zašto to tako radite. Uopšte, evo da vam kažem, bikovi, uopšte vas ne razumem. Molim vas, kome ovo rezonuje što sam rekla, može slobodno da opiše situaciju u komentaru, ne bi li me prosvetlio. Ok, ajmo da vidimo sada, bikovi, znači, četvorka štapova, vi ovde kao želite neki lep odnos, neku povezanost, nešto, ali ste užasno zatvoreni. Kao da nije mi jasno kako mislite da se to desi ako se ne otvorite. Prosto ne može, mislim, ne može, kako da kažem, ne može na taj način. Morate i vi nešto da uradite, neće sve samo od sebe da se dogodi, jel? I ova dvojka mačeva, kao da čekate da sve dođe na gotovo. Tako, ajmo da rasvetlimo, čekajte da vidimo na dnu špila sunce, car, ovde treba preuzeti odgovornost i inicijativu i bez obzira što ste ovde imali patnju u prošlosti, treba da se krene dalje, mislim, i stoje dva pehara ovde, ne mora tamo neka prošlost da obeleži vaš život za uvijek, a drugo ne treba da dozvolite da osoba iz prošlosti koja više nije prisutna utiče na vaš život tako da vi ne možete napred. Ok, ajmo da vidimo, da rasvetlimo mi ove karte, pošto ja ovo stvarno, ove karte, ne znam, znači kome ovo rezonuje što sam rekla, može da napiše o čemu se radi. Meni stvarno, ja vidim da vi kao hoćete napred, ali ne radite ništa, zapravo u stvari nemate pojma šta hoćete, mada mi ovde sa kraljem mačeva, kralj mačeva mi daje nadu ovde i kaže da zapravo treba da pogledate u neke činjenice, da se sa nekim stvarima suočite, da skinete ovde poves sa očiju, to ćete sa kraljem mačeva i uraditi, onda ćete doneti odluku kakvu god vi mislite da treba. Ok, ajmo da vidimo šestica štapova za bika. Šestica štapova za bika, papa. Ovde je vreme da se izađe iz zone komfora, ali pazite, papa je neko ko je na nekoj bitnoj poziciji. Vi kao da se stvarno bojite da ne izgubite neku poziciju ako napravite neki korak. Ovde je devetka štapova, ovo ako je neka osoba, ova osoba je isto tako zatvorena kao vi. Meni izgleda kao da vi čekate da neko dođe vama, a ovde neko isto podigao ograde oko srca, isto kao i vi, i imate ono što kažu pozicija, ništa se ne dešava, nema pomaka. Devetka štapova za bika, ajmo da vidimo šta je to devetka štapova za bika, luda, kaže da se otvorite i da rizikujete i da napravite skok poverenja ka novom početku. Evo su nove arkane. Iz prošlosti pokupite lekcije koje ste naučili, ali izađite iz zone komfora i napravite skok u nepoznato da biste se pomerili na bilo koju stranu. Pazite, ova dvojka mačeva vama možda deluje kao to je neki balans i nešto, ali vi ne vidite dobro. Ova mačka ima ovde poves preko očiju. Ova dvojka mačeva je zapravo karta gde vi, bikovi, ubeđujete sebe da je sve u redu, a ništa nije u redu. Znači, treba da se suočite sa nekom istinom i da zaista promenite stvari. Ako vam je teško da se suočite sa prošlošću, pogledajte prošlost kao lekcije. Sve to što vas je bolilo, to su samo lekcije na putu. Mnogo ste naučili, ali ne treba se zatvarati, jer ako se zatvorite zbog nečega u prošlosti, to onda znači, bikovi, da je prošlost pobedila, a prošlost ne treba da pobedi. Ajmo da vidimo četvorka štapova za bika. Četvorka štapova za bika, dvojka pehara, evo, nadate se nekoj ljubavi, nadate se, ali niste u stanju da napravite korak, niste u stanju da krenete napred, vi očekujete da ta osoba dođe, ali ta osoba kad dođe, vi postavite gard i pravite se da ste visočanstvo, jel? I sad ta osoba treba da se dokaže. O čemu pričamo? Kralj mačeva za bika, ajmo da vidimo. Ovde znači zavisi šta će biti u ljubavi, jer ovo jeste ljubavno čitanje, ali totalno blokirano ljubavno čitanje, ali ipak ljubavno čitanje. Zavisi šta će biti u ljubavi isključivo od vaše odluke i od vaše neke akcije. Znači, nije dovoljno samo da sedite i da čekate, nego zapravo treba da krenete toj ljubavi u susret. Ajmo da vidimo kralj mačeva za bika. Devetka mačeva, evo zašto ne krećete, zato što imate 1001 ovde negativno očekivanje. Vi kad vam neko kaže ljubav, vi imate sva moguća najgore scenarije u glavi, jel?
Devetka mačeva, morate da shvatite da to što mislite tako, to se nikada neće desiti. To su samo misli u vašoj glavi koje nemaju nikakvog smisla i zbog tih misli vi stojite u mestu i gubite vreme i prilike dolaze i prolaze, vi ne iskoristite ni jednu, nego podignete gard, držite se kao vaše visočanstvo i onda se pravdate time da niko nije dovoljno dobar, da ovom fali ovo ili ono i ono i tako. I tako. A u stvari treba da sredite vaše misli i da ne dozvolite tim negativnim mislima da utiču na vas. Treba da otvorite oči, da pogledate i u sebe i u sve te mogućnosti koje dolaze i da racionalno donesete odluku kao Bože, da li je ovo neko ko jeste za mene ili nije. Kao da tražite ljubav, imam osjećaj da tražite ljubav i da želite ljubav, ali je ne nalazite zato što vam je kao da je ego jači, ali nije ego jači što ste egoisti, nego vas ego štiti jer ste bili povređeni. Ego vam je mehanizam odbrane. Tako da bikovi ovde treba više da se veruje životu i da se napravi taj skok poverenja u nepoznato, jel? Kad se pojavi nova osoba, a ne da se zatvarate. Vi želite, vrlo ste privlačni, vrlo ste atraktivni, onda neko dođe, a vi se onda zatvorite i samo što tu osobu ne oterate. A ovamo želite nov početak, želite strast, ali kad treba, onda želite neki timski rad, ali kad treba, zablokirate sve. Znači, potpuno ono kao da bukvalno sami sebi pucate u stopalo. Ne znam kako se to kaže, to je zapravo engleski izraz, ali ne znam koji je ekvivalent toga na srpskom, ali saplićete sami sebe konstantno i ne želite to uopšte da vidite. Sabotirate sebe, klasično. Eto, tako da ove nedelje imate priliku da uradite stvari drugačije. Imate priliku da se suočite, da pogledate šta se stvarno dešava i imate priliku da otvorite srce za ljubav, bez obzira na to što ste bili povređeni u prošlosti, svako je bio povređen u prošlosti, pa ljudi idu dalje, jel? Imate priliku da otvorite srce za ljubav, a šta ćete uraditi, to je samo vaša odluka. Ok, na dnu špila trojka štapova, želite ljubav, ali čekate da dođe, umesto da krenete ka toj ljubavi. Ovde vrlo vodite računa, imamo dve kraljice, vrlo vodite računa o sebi, o svom srcu, to je okej. To je okej, zato što ne želite da budete opet povređeni. Vi se bojite da će da dođe neko koji će samo da napravi opet haos, a vi želite vezu na duže staze i mislite da zbog toga morate da idete polako, da čekate, a u tom svom idemo polako i čekanju zapravo ni ne napravite korak, nego zapravo ne idete nigde. Vi mislite da ste negde krenuli, ali u stvari sve vreme stojite u mestu. I to je zamka ovde. To je zamka, znači potrebno je da verujete životu, da napravite korak napred ka tome što želite, a ne vama se čini ja radim, ja ovo, ja ono, sad će to da dođe. Vama se čini da se nešto dešava, a sve vreme stojite u mestu. Čini vam se da nešto kao kreće napred i sve, ali ne vidite dobro, zapravo sve vreme niste mrdnuli od onog mesta gde ste bili, zapravo niste mrdnuli od svojih povreda iz prošlosti. I to je to, i to vas koči. Bikovi, jako čudno čitanje. Ok, možete sada da zamislite vaša 3 pitanja. Da vam kažem, ovo nisu želje, to su pitanja. Da li, nemojte pitati za zdravlje, za sve drugo možete da pitate. Znači, jedino ako pitate da li će mi se ispuniti želja, onda je to želja, ali ove karte su odgovori na pitanja da li, nisu karte za ispunjavanje želja. Ajmo da vidimo, Bik kaže Mary Motive, pred vama je jedna lepa nedelja, znači može zaista dođe neko sa ponudom ljubavi, bikovi, možete imati ovde neku novu priliku, otvorite se za to. Šta da vam kažem, naravno to je sad do vas, zavisi od vaše odluke, ali posle nemojte da vam bude teško što nemate ljubav ili što ste sami, a vi prvi ovde, ovo nije držanje do sebe, ovo je zapravo do te mere držanja do sebe, zapravo je, kako da kažem, ne dozvoljavate sebi ljubav da biste se zaštitili od povreda, a to je zamaskirano u držanje do sebe. To je druga priča.
Bik za nedelju od 15. do 21. juna, ajmo da vidimo ovde, imamo bikovi sreća, znači vrlo lepe karte, moguće sreća, moguće neka čak i ozbiljna priča ovde bikovi, vi se sve nadate, vi želite, a kad treba ne uradite ništa, nego podignete zid, potpuno. Ajmo da vidimo bik. Kontrola, to je to. Ne možete da se, da kažemo, otvorite, jer ako uplašite se kad gubite kontrolu, ako nemate kontrolu, onda možete da budete povređeni i ne dozvoljavate sebi da budete ranjivi. A pazite, ovde neki nov početak može da vam donese mnogo radosti i sreće. Ali, šta da vam kažem, bikovi, zavisi od vaše odluke. Okej. Ajmo da stavimo sada 3 kamena za vas. Imamo citrin za grupu broj 1, oranž aura kvarc za grupu broj 2 i ovaj dioptas za grupu broj 3. Ajmo da stavimo sada 3 karte za svaku grupu. Ajmo 3 karte za grupu broj 1 za citrin za bika. 3 karte za grupu broj 2 oranž aura kvarc za bika. Evo, uzet ćemo i ovo što je ispalo. Nema veze što sam krenula. I 3 karte za grupu broj 3 dioptas za bika. Evo ovako, bikovi. Evo sad se vidi, vidi se. Osetite. Pa pobogu. Čujete vi ovo? Ajmo sad. Osetite i izaberite, odnosno rasporedite pitanje po grupama. Možete da pauzirate video ako želite, ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali citrin i prvu grupu, ajmo da vidimo odgovor na vaše pitanje. Da li, bikovi? Da, ovo je sigurno. Naravno, ovo je da. Grupa 1 je da. Grupa 2 oranž aura kvarc bikovi, odgovor na vaše pitanje, ovo je da. Ovo je da, ovo je ne, ali 2:1. Grupa 1 da, grupa 2 da. Grupa 2 je potpuno da, znači baš onako jako kao grom. Grupa 1 je znači jako kao grom da. Grupa 2 je da. A grupa 3 dioptas, ajmo da vidimo, bikovi, imamo možda sledeći put. Znači to je ne, ovo kaže sigurno je i ovo kaže ne. Grupa 3 je ne. Znači imamo da, imamo čvrsto da i imamo ne za grupu broj 3. Bikovi, stavit ću vam šatukit, stavit ću vam andara kristal i stavit ću vam lapis lazuli. Vreme je da otvorite oči i da prestanete da sabotirate sebe. Vreme je, imate dobre karte, dobre mogućnosti ove nedelje. Pustite, brate mili, tu kontrolu, prepustite se, da ne možete sve da kontrolišete. Vidite, to je velika greška. Kad želimo da kontrolišemo, mi nikuda ne idemo onda. Samo stojimo u mestu. A to je samo iluzija. Mi ne možemo da kontrolišemo. Niti možemo da kontrolišemo druge ljude, niti možemo da kontrolišemo okolnosti, niti možemo da kontrolišemo svoj život. I kad se toliko skupimo i pokušavamo da kontrolišemo, mi zapravo ne dozvoljavamo životu da se dogodi. To onda bude jedna sterilna sredina u kojoj zapravo ni nema života, nego samo sve vene i trune. Truli. Bikovi, znači pustite kontrolu, dozvolite životu da se desi. Jedino što možete da kontrolišete ste vi sami i vaše reakcije na ono što se dešava. Jedino sebe možete da kontrolišete, sve drugo je totalni nonsens. Prema tome, verujte više životu i otvorite se ovde za neku ljubav koja dolazi. Nemojte posle da vam bude žao. To bi bilo to, dragi bikovi, sve najbolje vam želim. Želim vam puno hrabrosti za ljubav, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Ukoliko vam je ova poruka rezonovala, možete da napišete u komentaru kako i na koji način, jel? Možete da ostavite srce u komentaru. Ako nećete da pišete, primam srce u svim bojama i uzvraćam srcima. Ako vas je ova poruka negde dirnula, možete da iskoristite opciju Super Thanks ako želite da uzvratite za energiju, a isto tako ako želite da podržite moj kanal Tarolina RS i moj rad na jednom višem nivou, možete da kliknete na opciju Join i da postanete takozvani član kanala Tarolina RS. Hvala vam svima na podršci, hvala vam na vašem vremenu, na pažnji.
Inače, što se podrške tiče, naravno svaki like, deljenje videa, komentar mnogo znači. I posebno hvala svima vama koji ste već članovi ovog mog kanala. To je jedna još viši nivo podrške. Znači, beskreno hvala svima na podršci i vidimo se ponovo u sledećem videu.